Nejako sve, ja verujem ti da jeste. Sve ako pričamo, ga da kažemo. Bila sam prekazana. A ne, vidim ja. Ne može niko da... A zaista jesam. Ovaj, ne bi slušala niko. Baš niko. Ako ima nešto... Ne znam šta bi moglo da ima, iskreno, pričali smo sve. Nema ništa, samo taj čin možda, brate, što... Pa, što, brate, verujem da im nije. Pa, možda koji čin? Tu, brate, još, ali... A? Čin, ostalo, brate, da se sam urodio. A? Ja sam pričala baš malo pre sa Aleksandrom, znaš što mi se... Jo. I ja se plašim, pošto je on meni stavio inspekciju. Sve samo da ne ostanem. Ja naopako. Ja se samo plašim da to, to ne radi sad moj mami, na primjer. Da je zatvore za lokal ili nešto. Ona je uvijek se lokal. Ne, uopće kako. Ako sve ovo je mama, a nije ovo država bila rada da biš. Dođe neko iz Makedonije, ti šalje ljudi, ti kao, pa šta, ako sve imaš papire, a nije ovo država.